Nastavljamo priču i druženje sa našim stalnim stručnim saradnikom Sreda, profesorom dr. Milutinom Nenadovićem. U prošloj emisiji pričali smo o paranoji i izmenjenim stanjima svesti kada je realnost u pitanju. Volila bih da danas nastavimo tu priču, vrlo intrigantna i evo u poslednje vreme baš zbog ovih događaja intrigira i javnost. Da li možemo da kažemo koji su to neki osnovni simptomi koji ukazuju da definitivno vreme da se pacijent obrati psihijatru i kako je na kraju krajeva se ta bolest uopšte leči u 21. veku? Pa, pogrešna interpretacija realiteta ili paranoidna konstrukcija događanja gde bolesnik stavlja sebe u centar, u fokus svih zbivanja i sve u vezi sa njim, povezuje sa sobom, je nelogična kod nekih, a posebno kod duševne bolesti koju identifikujemo kao šizofrenija ili dijagnostikujemo kao šizofrenija. I ona i laiku može biti čudna i navesti ga da potraži pomoć stručnu lekara kada mu bolesnik na takav način objašnjava događanja koja su udaljena od realnog, ali su i nekako i u vezi. I onda takvi bolesnici sebi pridaju recimo važnost da su oni mnogo bitniji, da oni korespondiraju sa ministrom policije, sa ministrom pravosuđa i da su im takve ličnosti prijatelji. Tako da je u to realno lako posumnjati i shvatiti da nešto nije u redu. Onda danas živimo u eri elektronike, pa bolesnici neretko, pošto su bitni, jer uvek je naš narcis u centru svih naših interpretacija, naš self, naša ličnost. I onda povežu da, na primjer, ako su bili kod zubara, da im je zubar tajno baš njima ugradio neki čip koji može da ga kontroliše ili prati neka posebna tajna služba i neretko na nivou planete ili čak i šire. I to je upadljivo. Međutim, mnogo je teže i razuveriti, a i shvatiti da nije nešto normalno kod takozvani sumanutih, primarno sumanutih psihotičnih. Oni tako dobro interpretiraju svoju pogrešno viđenje i često za laika nije uočljivo, pa i za lekara, osim psihijatara, nije uočljivo da je početak takve konstrukcije samo pogrešan. Te interpretacije možda najlaganije edukativne se mogu shvatiti na uverenju da partnerskog varanja i onda pošto je to pojava, a takvi imaju očuvanu uopšte misaoni tok i očuvanu svoju mentalnu ukupnost da dobro povezuju i interpretiraju, tako da je za slušaoce i za onoga kome pričaju takva konstrukcija paranoidna prihvatljiva.